Boj se ovna, boj se govna, a kada će živeti, rekao je Meša Selimović. Sa mnom u studiju danas Bojan Savić, građanska patrola, i Boško Dimitrijević, video dokaz. Ljudi koji se ne boje policije, koji se bave kontrolom policije, dok sve nas ostale građane Srbije policija kontroliše, oni su odlučili da kontrolišu policiju, ali zahvaljujući tome danas sam ja morao da ih dovezem na ovo snimanje, jer poslednjih dana glavna zanimacija beogradske policije jeste kako njima da uzmu automobile. Bojanov automobil je trenutno uhapšen u policijskoj stanici Rakovica, gde je on proveo nekoliko sati u subotu ili nedelju ili već koji dan. Boga mi 6-7 dobrih sati. Ali. Dobro, evo, Bojane, kako je došlo do vašeg najnovijeg hapšenja od strane beogradske policije? Pa evo, prvo, dobar dan i hvala što ste me pozvali u emisiju, mene i mog kolegu. Pa došao je tako što sam otišao da branim kolegu, tako, u stvari da mu pružim podršku. Došli smo do stanice da vidimo kada će konačno mu vrate opremu koja mu je protivzakonito oduzeta, jer su mu oduzeli tu opremu još pre nekih meseci nešto dana, koji sada mi zajedno koristimo za snimanje i to sve. I došao sam, odemo kod načelnika policije da vidimo šta se radi. Jer oni, osnovno što radi policija, to je da jednostavno ignoriše da se prave, moram tako kažem narodski rečeno, blesavi. Znači, šta god da se desi, kao što je bilo ono prebijanje kad su prebili ova dva inspektora, oni se prave blesavi. Znači, za sve se prave blesavi, ignorišu i uopšte ih ne zanima ništa. I onda ljudi, građani moraju da ih jure ono što bi oni trebali da rade. Znači, pa, po službenoj dužnosti, ljudi moraju da ih juri, da ih ispituju šta se dešava. Znači, za svoj slučaj konkretno moraju da pitaju. I onda se ja njemu lepo rekao, idemo da vidimo šta se dešava. Znači, ako ne nađemo načelnika danas, naćemo ga sutra, prekosutra, za 5 dana dolazit ćemo svaki dan. Hoćemo da znamo šta se dešava sa protivzakonito oduzetom opremom. I hoćemo da znamo ko je zadužen za taj slučaj i da protiv njega podnesemo krivičnu prijavu. Dobro, samo da objasnimo gledocija, možda neko nije pratio sva dešavanja prethodno. Njemu je oduzeta kamera. Iako je priveden zbog, jer navodno nije pokazao ličnu kartu policajcu, što nije istina, imajući u vidu da je objavljen snimak tog privođenja, ali imajući u vidu da kamera nema veze čak ni sa tim prekršajem, sve i da niste pokazali ličnu kartu, reč je o profesionalnoj kameri koju vi koristite za posao od koga i živite, tako da je policija zadržala kameru, što ja ne znam za taj slučaj da zbog tog prekršaja se neko oduzme, ajde da kažemo, profesionalna kamera. Da. I šta se dalje dešavalo ispred policijske stanice Rakovica? Pa ništa, mi smo došli, probali smo stupiti u kontakt sa načelnikom, nije bio tu, rekli su ostavite broj telefona, javit će vam se sutra, u koje vreme dođete. Mi smo se zahvalili, pozdravili smo se na parkingu, ja sam krenuo, nisam otišao bukvalno jednu ulicu od policijske stanice, iza mene su došli isti ti policajci koji su bili tu u stanici, znači da su došli i čekali su, videli su šta se dešava, sačekali su da krenem kolima i zaustavili su me u saobraćaju. Što je indicija da su se oni pripremili već nešto na to i kasnije će se ustanoviti, a i to ima u mom videoklipu koji sam objavio bukvalno danas, evo, par sati pre ovog intervjua. Vidi se da su dobili nalog da me procesiraju, tako procesuiraju što se toga tiče. Znači, dobili su nalog da me udalje iz saobraćaja i da urade to što su radili. Šta se dešavalo? Ja sam vozio neregistrovano. Sa obeležjem neregistrovano, to je znači moj bunt i podrška svim vozačima koji jednostavno su zbog ove represije te vozačke nisu u stanju da registruju automobile. Zbog visokih cena, tako, previsokih cena i registracija i goriva i vozačkih dozvola, i to isto znači potpada po to, jer ima mnogo mladih koji bi hteli da polože, a ne mogu, jer su cene tipa 70-80 hiljada za polaganje, što je katastrofa. Uglavnom oni su me zaustavili. I ja sam mislio sad biće kao i svaki put, doći će, utvrdit će da je istekla nalepnica, tražio sam da provere u sistemu da li piše tamo da sam već zaustavljen, ako nije, tražio bi mi pišu 10.000 kaznu. Pošto ovako, čisto da građani znaju, za neregistrovano vozilo kada istekne nalepnica, kazna je do 10.000 dinara, 5.000 u roku od 8 dana i piše se isključenje iz saobraćaja. Ako se ponovo vozi pod isključenjem, onda je kazna 100.000 dinara i to ide znači na sud, ali ide na sud redovnim putem. E sad šta se u slučaju desilo? Oni su došli, sve fino u smešak, mi ćemo da radimo svoj posao, okrenuli su par telefona, zvali su saobraćajnu policiju, taj saobraćajni policajac je bez veze dolazio, on je došao i tu su nešto se domunđavali i onda su samo jedan policajac koji me zaustavio, i to običan policajac, znači ne saobraćajac, je rekao iz tužilaštva što su nam javili da vas uhapsimo, da vas privedemo, da vam oduzmemo vozilo. Zbog čega mi oduzimate vozilo kad smo u prekršaju? Zbog krivičnog dela falsifikovanja isprava. Znači njima je to što sam ja napisao na parčetu kartona neregistrovan, falsifikovanje isprava. I to, posle toga su, kada sam pitao kako to može biti falsifikovanje, pa zato što stoji na mestu predviđeno za tablice. To je totalni apsurd.
da se razume, to je u stvari slamka za koju se Ministarstvo unutrašnjih poslova hvata da bi pokušali mene na neki način da me uspore u tom delovanju, jel tako, da bi me, kako sad to da kažem, jednostavno izbacili iz igre, sklonili saobraćaj, jer to je opasna ideja da sad ja vozim neregistrovan, doći još nekom na pamet da to isto radi, i ako se ta ideja o masovi i raširi su narodu, naravno ovaj sistem će izgubiti veliki deo. Dobro, ja sam pričao sa vašim advokatom i on mi je pokazao jednu presudu kasacionog suda u nekom drugom slučaju, gde je čovjek čak napravio kopiju registracije, koja je imala igru, pa napravio je... Nacrtao je rukom svoju registraciju. Jeste. I isto su mu vodili taj postupak da bi na kraju kasacioni sud odbacio to, imajući u vidu da se nije bila ni od materijala od kog je registracija, niti je imala, da ne je bilo osnov za to, i vratili su na prekršaj. Rekli su da je to samo prekršaj, da nema osnov za krivično delo. Tako da je Bizar, on je probao, rekao mi da je probao i da objasni policajcima to, ali oni su rekli da imaju takva naređenja. Tačno. I da moraju da vam pišu krivično delo. I vi ste, ono što je isto njemu bilo začuđujuće, po hitnom postupku odvedeni kod sudije za prekršaje tog dana. Da, to je isto jako, jako nesvakidašnje, to je pitao i moj advokat, od kad je praksa da državljanina Srbije, koji uopšte nema nameru da napusti zemlju, koji je tu, znači, ajde drugo da je stranac pa mora po hitnom postupku, zato što bi napustio zemlju. Ali čovjek koji živi u državi Srbiji, znači, jednostavno nije praksa da se za takve slučajeve po hitnom postupku vodi kod sudija, nego se ide nekim regularnim putem, što ukazuje i to, i ovo što ste napomenuli ranije isto za te... te stvari što kao pokušaju da stave da kao falsifikat i to sve, ukazuje na to da se negde neki pri vrhu ili vrh Ministarstva unutrašnjih poslova, neki načelnici, ko zna šta su napravili, neki sastanak i doneli su tu neku odluku kako da me zaustave, znači na taj način. Znači, čim ga da vidite da vozi neregistrovano, uhapsite ga, kažete da je to krivično, oduzmite mu automobil na nekoliko dana, 5, 6, 10 dana, onemogućite ga da vozi i tako ćemo stalno raditi, i vodite ga odmah kod sudije za prekršaj, znači po kratkom postupku. I sad, šta taj kratki postupak znači? Ja sam bio kod sudije, ona mi je odredila kaznu 100.000 dinara i u roku od 15 dana da platim, ako ne, bit će poinačena shodno članu, ne znam tamo i neke, ali to znači će biti poinačeno u zatvor. Znači, kako god da se okrene, ja bukvalno za 2 do 3 mjeseca će biti u prekršaju. Dobro, vi ste rešili da ne plaćate kazne. Ja sam rešio da ne plaćam i to je to. Ako gledamo sa neke svetlije strane, za prekršaj, koliko god da je kazna, može bude 2 miliona dinara kazna, za prekršaj ne može da se bude u zatvoru duže od 60 dana. Oni su mi pisali kaznu 100.000, ja ću biti 60 dana, jedan dan zatvora je 1.000 dinara, tako da sam ja faktički uštedio 40.000. Je li tako? Zakinuo sam ih. Ajde da kažemo to. Gotovo da sam ljubomoran, ja sam bio jednom 15 dana tamo, to je jedan od najlepših odmora koji sam imao u životu, pričam o Padinskoj skeli koji je prekršeni zatvor, tako da gotovo da sam ljubomoran što ćete leto provesti tamo, i nije loše, imajući vidu da je pitanje da li će moći se putuje negde na leto. Ali pre nego što odem tamo, ostavit ću neke stvari da mogu da se zanimaju ovde ti isti policajci. U ovom trenutku, ajde kažemo, za kraće od mjesec dana tvoj auto je ponovo na par dana u policiji, ali i Boško imao peripetije sa svojim automobilom, tako pa evo je. Samo da pitamo, rekli smo ovu situaciju sa kamerom, jel ste umeđu vremenu dobili odgovor od načelnika policije ili već koga stražili kada će vam biti vraćena oprema, imajući vidu da nema nikakve veze ni sa prekršajem koji ste počinili ni sa bilo čime? Ne, niko me nije zvao. Znači, mi smo bili tamo i oni su rekli da načelnik nije tu, da li da pričamo sa nekim drugim, i oni su rekli da su i oni zauzeti. Na kraju sam ja ostavio moj broj telefona i do sada me niko nije zvao. Ali ja moram da kažem, pošto ste me vi pozvali taj dan kad je Bojan priveden u Rakovicu i ti si bio iz prestanice, da ipak tvoj rad, odnosno vaš zajednički, dao određene rezultate, odnosno vi ste nekako prosvetiteljski delovali na policiju. Pošto je policija, bar deo policije, saznao da ipak imate pravo da ih snimate i da ne smije da reaguju, jer ti snimao jedno 6 policajaca koje je bilo ispred stanice, oni su se smeškali, nisu pokušavali ni da te privedu, ni da te uhapse, ni da te zastraše, jeste da ti ne vraćaju staru opremu, ali si sa telefonom ih snimao, oni su pričali sa tobom i deluje mi da ih ipak neko od šefova obavestio da ne smiju da te privode zato što ih snimaš. Tako je, ja čim sam krenuo da snimam sad, neko im je rekao da ja ne smijem da ih snimam, ali oni dalje veruju da ja ne smijem da ih objavim. Meni je taj policajac rekao, snimaj ti slobodno, ali samo da znaš, ako me objaviš, to je krivično delo, ja ću da te tužim. Oni ne znaju, u stvari, i dalje da ja smem i da snimim i da objavim. Znači, po zakonu o pristupu o informacijama od javnog značaja, mi smemo to da objavimo. Znači, mi moramo da ih snimamo i da to objavimo, da bismo videli i da bismo pokazali drugim ljudima kako se naše pare troše. Znači, sve što oni imaju, mi to plaćamo. I u interesu javnosti da vidi kako
kako se naše pare troše i na koga. Očigledno je da pola policajaca, u stvari većina policajaca ne znaju zakone i očigledno da se plaše kamere. Meni je jasno da im je malo neprijatno zato što ih ja snimam, ali onda oni ne moraju meni da prilaze uopšte. Znači mogu da me vide kako ja snimam, mogu samo da prođu, da kažu dobar dan, da prođu dalje. Dobro, ali na tvojim snimcima nekad i ti prilaziš direktno njima, nije baš da snimaš, nekad i priđeš i postavljaš im pitanja dok ih snimaš, nije samo da... Rijetko kada ja prilazim njima, počeo sam u stvari da prilazim prvo njima, da im kažem šta ja radim. Znači dođem, priđem i kažem, ja se zovem Boško, došao sam da odradim spoljašnju kontrolu, čisto da im kažem zašto sam ja tu. I posle toga ja naravno hoću da nastavim svoje, ali njima ništa nije jasno, oni hoće da znaju nešto ljudi dalje. Ljudi koji misle da je njihov posao da kontrolišu građane, ne mogu da prihvate da su građani došli da kontrolišu njih. Da. A to je u zakonu, mislim, u zakonu o policiji, član 221, oni su dužni da prihvate sve što imam da kažem u osnovu na to kako je njihovo ponašanje. Dobro, ali da kažemo da ste ostvarili zajedno tu određenu pobedu, da bar deo policije vidjet ćemo kako će dalje odvijati, jer je sad prihvatio da vi imate pravo da ih snimate i da ne smije, neki su čak navodno dobili obaveštenje da vas ne diraju ako ih snimate. Da, znači pričao sam sa nekim policajcima i pitao sam ih da li su oni dobili moju sliku. Oni su rekli da je većina njih dobila moju sliku. Ja sam ih pitao po kojim povodom i šta kaže sa mojom slikom, kaže da to ostavimo na miru i u stvari da ne pričamo sa tobom zato što samo ruše ugled MUP-a, samo prave budalu od sebe. I da treba da zovu nekog nadležnog, u stvari nekog koji je pametniji od njih, da priča sa mnom. Dobro, ajde da ih ne vređamo, da ne kažemo pametniji, ali neko ko bolje poznaje propise, pa imajući u vidu da vi često kad pokušate im postavite neka pitanja vezano za pravilnik o radu policije, neke propise, oni to i ne znaju, pa im oni vi pokazate. Oni to ne znaju, ja čak i ja sam pokažem. Gledao sada, vi ste pokazali, čitali njima pravilnik za koji oni nisu znali ni da postoji, a vezan je bio za pušenje ispred stanice i moram da ispričam gledocima, jako meni najsmešnija situacija, pošto je to trajalo pola sata, ja sam stavio sa strane i gledao. Boško je objašnjavao policajcima da ne smeju da puši ispred stanice, oni su mu tvrdili da smeju, oni mi čitao taj pravilnik i oni sve vreme tvrdili da smeju, međutim kad je on izvadio fotoaparat da snimi, odnosno telefon da snimi, to oni sakrili cigare. Da. Tako da je bila ovaj smešna situacija, jer nisu bili sigurni da li smeju ili ne smeju, ali evo, kažem, možda je taj deo sa snimanjem bar rešen, međutim na drugi način su vam napakostili tog dana. Tako je, u stvari ja mislim da znam šta se desilo tog dana. Onaj policajac koji je došao da proveri iz saobraćajne policije, koji je došao da proveri Bojanovu registraciju, to je policajac koji mi je uhvatio za ruku i on me fizički napao. To je prvi tvoj snimak koji si na kanalu objavio u Bigu. Tako je, znači od njega je sve i krenulo. On je mene uhvatio za ruku, ja sam sve to snimio. Kada sam ga prijavio unutrašnjoj kontroli, unutrašnja kontrola je uzela u obzir njegovu lažnu izjavu, da kaže da me nije fizički ni pipnuo. A ja sam im pokazao snimak gde se jasno vidi da je on mene uhvatio za ruku, krenuo da mi vrće ruku, pritom je govorio daj mi taj telefon. Telefon mi je bio u džepu, ja sam snimao sa kamerom. Utisak se steče da je on hteo da mi je ne ukrade moj telefon. I sad zamislite da ja uzmem policajcu, uhvatim ga za ruku i kažem mu daj mi tvoj telefon. Šta će da se desi? Naravno da bi mene odmah uhapsili i da bi to bilo... I on je prepoznao rat u tvoj auto, na to misliš da je? On je prepoznao auto, naravno, on je prepoznao auto. Ti voziš jako karakterističan auto, star, Ford Taunus, all-timer, da kažem. Da, svi ga znaju u gradu sada. Tako da, i on zna, on vrlo dobro zna koji im je taj auto. Tako da, kad je on izašao iz policijske stanice i krenuo svojim putem, najverovatnije je video moj auto parkiran tamo, zvao je komunalnu policiju i komunalna policija mi je odnala auto. Dobro, ja samo moram da kažem, pošto sam vidio u toj ulici gde je bio parkiran tvoj auto, bilo je još na desetine parkiranih automobila, čak i tvoj nije bio ni prvi na redu. Nije. Bio je deseti na redu, ali samo on odne... Čak su morali specijalnu dizelicu, da ona koja može da pokupi auto sa strane. Zato što ispred i iza mene su bili parkirani automobili. Da, da, da. I to su bili parkirani automobili policajaca koji rade u... Dobro, ali vidi se da su rešili da mu napakoste, jer oni smatruju da vi njima nanosite štetu, pa su oni rešili da vam se revanširaju na taj način. Pa ja mislim da su to u stvari pojedini policajci. Ja mislim da je konkretno taj policajac koji meni zvrnuo ruku, koji ja tvrdim da jeste, oni dalje tvrdi da nije. Koga si proslavio, taj tvoj snimak ima veliki broj pregleda. On ima preko pola miliona pregleda, da. Tako da mi on u stvari i najgledaniji snimak. Znači, on se proslavio na YouTube-u, svi znaju za njega. I onda ti se zahvalio tako što ti je odneo auto. Tako što mi je odneo auto. Mislim, to sam mogu da
očekujem od njega. Mislim, šta bi drugo mogu očekivati? A ne samo od njega, od svih. Znači, ali vidi, ono što sam ja pričao, što gore to bolje, što više to rade, samo nama čine uslugu, a sebe zakopavaju. Eto, toliko da dodam. Tako je. Ovaj, gledao sam taj vaš zadnji snimak koji ste objavili, ovaj, konkretno kod tebe na kanalu. Ima jedan deo da vi govorite, pošto svi veruju da vi mrzite policiju, da vi radite to iz mržnje iz policije, pa možete kažete, jel vi mrzite policiju ili šta vas motiviše uopšte da vršite unutrašnju kontrolu policije, da snimate te policajce, da im se suprotstavljate na te načine, da li je to neka mržnja, prkos ili šta je u pitanju? Pa ja ne mrzim policiju, kako ja mogu da mrzim policiju kao jednu instituciju? Znači ja mogu, ako bi eventualno mrzio, mogu da mrzim pojedinca koji radi u policiji pa koristi te pogodnosti ovaj, službenog lica da, u neke svrhe koje nisu kako treba. Ovaj, ja samo ne volim ono u što se policija pretvorila. Jer policija bi trebala da brani dobre građane od loših, a ne da brani ovaj, tu, ne znam, vlast ili sistem, znači od ozlojeđenih i opljačkanih ljudi, je li tako? I kada se mi pobunimo, kažemo, pa visoke su nam cene registracije, oni pošalju ovako što je sad ovo kao represivni aparat. Oni sad rade fino, smeškaju se i samo zovu tužioca i idu dalje. Ja ću sad isto da se smeškam, više neću pohvaljivati policajca. Do sad sam radio, ko radi svoj posao, kažem, evo izvolite, policajca radio pošteno i časno svoj posao. I to je to. Više ih neću hvaliti. Ja ću isto smeškati sad. Ali ću sada da idem i da snimam sve što rade Boško, ja ću mi ići zajedno i onda ćemo da snimamo. I svako ko bude ovoliko prekršio malo znači, zakon, dobit će krivičnu prijavu. Neće ići to u policiju, matičnoj stanici, pa unutrašnju kontrolu, jer unutrašnja kontrola ima samo zadatak da rešava probleme koje policajci imaju sa građanima, a ne da rešavaju probleme koje građani imaju sa policijom. Tako da unutrašnja kontrola je farsa najobičnija. Ja sam to na svojoj koži video, kada je meni predsedavajući rekao ja ću da oslobodim policajca, ne bi dobio ovaj otkaz. Znači, s njima smo završili. Sad idemo direktno u tužilaštvo. Sve što bude radili, tužilaštvo. Nije zakopčan kako treba, idemo tužba. Znači, uradi nešto protiv zakona, kao što su meni sad rekli, znači, za krivično delo falsifikovanja isprava, ide prijava. Jel on me uhapsio? I on, evo, kao što je onaj policajac u mom videoklipu rekao, ja vam oduzimam vozila. Jel mi vi oduzimate vozila? Odlično, protiv vas ide prijava. Čim oborim to, ide prijava krivična protiv vas, nema problema. Vi ćete mene da zaustavite na ulici, igraćemo se jedan dan, kao što je sad bilo, skoro bio sam 6 ili 7 sati sam bio u stanici, uzeli su mi otiske prstiju, uzeli su mi bris iz usta, uzeli su mi slike, znači anfas, profil, znači polubok i tako dalje. Znači sve moguće stvari su uzeli kao da sam pravi kriminalac. A ja sam u stvari samo buntovnik protiv visokih cena registracije. Šta vam to znači? To znači da je Ministarstvo unutrašnjih poslova krenulo u represiju protiv mene i protiv mog kolege, zato što se bavimo istinom. Njima ne odgovara da mi njih kontrolišemo, oni vole da rade kao u doba Slobe Miloševića. Znači, to su ti repovi koje mi vučemo iz prošlosti. Ne daju da se snima u policijskoj stanici, oni se ponašaju bahato i bezobrazno, sada su se malo smirili, ali se sad smeškaju i rade na drugi način, jer su im dojavili njihovi šefovi koji isto misle da su pametni, pa su im rekli nemojte više da se s njima raspravljate, nego na finjaka zovite tužioca pa će onda ga uhapsiti. Znači sad prebacuju odgovornost sa policajca na tužilaštvo. Znači ja bi sad trebalo za ovaj, po kratkom postupku, ovo što su radili, trebalo bi da jurim ko je to naredio. A to sad već je negde tamo i u snimku se lepo vidi. Pitam policajca, ko vam je rekao? Ne znam, meni je tako rečeno. Ko vam je rekao? Ne možete reći, meni je tako rečeno. Pa ne može dođe bilo ko. Znači, zna se imenom i prezimom, postoji stroga hijerarhija kao i u vojsci. Isto se i meni desilo, tako su mi oduzeli opremu. Ja sam mi pitao po kom naređenju, ko vam je to rekao, kaže ne, nama je sve tako rečeno. Prave se blesavi, jednostavno kao ne znam i to je to. Rekli su tužilac je tako rekao. Tako su oni peru. Tako su oni peru. Oni sad to rade. Ma da, prebacuju loptu se jednu na drugu. Dobro, to jeste tužilac. Da li ti, čekaj, ali ti nemaš, ti imaš samo prekršeni postupak za to privođenje u Rakovici i oduzimanje opreme, ti nemaš krivični da bi tužilac bio tu umiljen. Ja nemam nikakav. Jesu, da. Ja nemam ne, ništa. Meni je to stvarno nejasno i razgovarao sam se sa nekim advokatima, to na kom osnovu s tebi oduzeli opremu je misteriozno. Možda im treba nešto da snima, rekli pa će ti vrati. Rekli su da je tužilac to, tako rekao. Znači, pa da, ali nisi dobio da se vodi neki krivični postupak protiv tebe. Nema nikakav krivični. Nema tu, prekršeni za ličnu kartu. Samo da objasnim, nema tu objašnjenja. Mi smo vlast, koristimo to, a vi ste obični i mi ćemo da vršimo represiju. To je jedan upakovani oblik fašizma. To je fašizam, mogu slobodno da kažem. Neka ovo sad bude, znači, ne znam, ja šta nek pokrene bilo kakvu lavinu nekih negativnih misli kod policije, kod vlasti, kod svega. Oni su fašisti. Ovo što rade, to je fašizam.
Znači, evo sad smo čitali malo pre, ovde je knjiga Ustav Republike Srbije i čitamo, znači onaj pasus, šta član piše? 50. Član 50, čitamo, svako ima pravo da snima, svako ima pravo slobodu kretanja, svaki medij može da napravi šta god hoće, a oni u stvari rade suprotno. Znači, ono što piše u Ustavu je totalno suprotno od ono što se dešava u realnosti. Tako, mi imamo ustavno pravo da snimamo i da objavimo što god mi želimo. Evo, Bojan je pomenuo malo pre da je zabranjeno snimanje u policijskim stanicama. Razgovarao sam redovno s tobom na tu temu, šta ti misliš o tome, naravno da na osnovu čega je to zabranjeno. Nije zabranjeno. Ali kad bi probali da uđete da snimate u policijskim stanicama, čak i uz ove pozitivne promene. Vremena, znam da će me sigurno uhapsiti zbog toga, ali isto znam da nema krivičnog dela u tome. Znači, policijska stanica je javno mesto. Sve gde javnost sme da uđe slobodno, bez ikakve provere, tu sme i da se snima. A naravno, videli ste po Facebooku i po raznim društvenim mrežama, imate slike iz policijskih stanica da se, na primer, slika kako da se izvadi pasoš ili tako nešto. I onda ljudi slikaju one bilborde u policijskim stanicama. Znači, to je javno mesto i tu imaju javne informacije i mi imamo svako pravo da snimimo u policijskoj stanici. Sad ne su mi da ulazimo u te sobe neke privatne njihove, gde sede inspektori. Nema tamo privatnih soba, tamo su samo službene prostorije. Službene prostorije, ali ne samo da snimimo u tim prostorijama. Samo nešto da znači, kažem. Znači, sve da je javno mesto gde se ulazi bez kucanja, znači gde god ti uđeš sada, znači u policijskoj stanici, tamo sme da se snima. Ja i moram... to je moj sledeći korak, znači da uđem u policijsku stanicu, i da snimam njihovo postupanje u policijskoj stanici. Dobro, samo ja da kažem nešto sad na kontu toga. U Hrvatskoj, gledao sam ja lično, znači ima snimak, čovjek je objavio. Radi isto kao i ja, vozi vozilo neregistrovano sa tablicama, koje on radi neke svoje tablice, nebitno, ne piše neregistrovano, znači prosto jedno sam kao ja, ali je radio neke svoje tablice. Naravno, Republika Hrvatska te tablice ne priznaje i oni su njega uhapsili i doveli ga na saslušanje u jednu sobu, službenu prostoriju. I ovaj koji ga ispitivao, znači taj ispitivač je rekao, da li želite da se ovo ispitivanje snima? On je rekao, da. Da li želite snimak da vam bude dostavljen? On je rekao, da. To kod nas ne postoji. Znači vi kad uđete kod inspektora, on može da ti kaže sve i svašta, ti ne smeš da snimiš šta je on radio. Znači on faktički ima odrešene ruke da čim uvede lice u zgradu policije, može da radi šta god hoće. Meni njemu sada ne rade trenutno zato što znaju ko smo. A šta se dešava sa anonim ljudima koji, na primjer, tako zabasaju unutra pa ih privedu? Koliko sam ja video, koliko sam dobio samo poruka putem Facebooka, putem svih mogućih društvenih mreža, druže, uhapsili me, prebili me, skinuli mi gaće, skinuli ovo, skinuli ono, sa šta su mi radili u stanici, dobio sam batine, pa mali Božidar Lekić isto koga sam snimio, isto je tako, došao tamo, izmontetirali su ga i pustili ga bez zapisnika, bez ičega. Znači, moramo da rešimo to pitanje. Mora da se snima policijska stanica i iznutra. Znači, ja kad dođem, na primjer, sada kod inspektora, ja kažem, izvinjavam se, uključim telefon i kažem, sad pričajte. I to mora da se objavi. Ali njima to smeta. Ja sad ovo, i ovo što sam izrekao, to je sad njima kao da sam stavio sov u oči. I oni će gledati nas za rešavanje. Imaju problem da se snima ako rade sve kako treba. A ne rade kako treba. A to je upravo to. Znači, oni ne rade kako treba. Kažite mi, jedan i drugi ste podnosili niz prijava unutrašnje kontrole, odnosno stanici, pa kasnije unutrašnje kontroli. Koliko ste podneli i vi prijava i koliko tih prijava je rešeno i na koji način se rešeno? U ovom klipu koji je izašao danas, možete da vidite kako sam ja podneo prijavu protiv tog policajca koji mi je ruku zavrnuo, u stvari uhvatio me za ruku i pokušao da mi otme moj telefon koji mi je bio u džepu, u stvari. Znači, to je pokušaj krađe. Videli ste da ima... Čisto samo da objasnim, on ti je zaustavio isto zbog saobraćajnog prekršaja. Što je najgore, nije me zaustavio. Ja sam se parkirao. Već se parkirao, ali to je bio razlog. I on mi je rekao, to je bilo ispred Bigza. I on mi je rekao da će da mi piše kažnu zato što sam prešao preko šina ili preko trotora. Dobro, da se ne vraćamo detalje na to, nego da objasnim samo da je razlog bio navodno saobraćajni prekršaj. Tako je, znači saobraćajni prekršaj. Gde sam ja njega pitao, dobro druže, kako ja da se parkiram ovde? I on mi na to nešto nije odgovarao i onda kad sam ja pitao za njegovu značku da je vidim, on mi je rekao sad ću ti pokažem i uhvatio me za ruku i kaže daj mi taj telefon. Ja sam njega tužio u unutrašnjoj kontroli, on je napisao lažnu izjavu da me nije ni pipnuo, dok sam ja na toj sednici njima pokazivao, znači, video dokaz i svi ste videli kako on mene hvata za ruku, taj video dokaz nije uzet u obzir, nego uzet u obzir njegova lažna izjava. I dalje, ja sam napisao, ja mislim, preko 15 prijava unutrašnje kontroli, gde su oni meni polako odgovarali kako treba, pa sve manje i manje, evo, da stiglo do toga da ja više ne dobijem nikakav odgovor od njih.
Ti Bojane? To je ignorisanje. Evo ovoliko. Nula. A koliko je rešeno njih, kada kažemo negativno, da je odbijena tvoja prijava? Ili da je rešeno da policajac nije kriv? Pa ne, znači, ja sam podnosio znači, ono što je bilo ono protiv policajca i sad ćemo videti, znači, ostaje još da se vidi sad sa ovim inspektorima što će biti, ja sam pripremili krivičnu prijavu. Da, da prijavu. Podsjetimo da ste vi na Vaskrs da. Udareni, naneta vam teška pa, telesna povreda, bubna opna probijena. Znači, to što se desilo... Imali ste operaciju posle toga i tač. To se policajac udario pošto ste bili vezani lisicama u policajcu. Jeste, ja sam bio vezan, znači, ruke su mi bile iza, policajac mi je, znači, udario sve snage pesnicom u levo uvo i probio mi bubnu opnu, to se naziva, teška, to je, se klasifikuje u stvari kao teška telesna povreda. Ja sam bio na operaciji, platio sam preko 100.000. Koja je bila s punom anestezijom. Da, pod punom anestezijom, pa ne može drugačije da se to reši. Znači oni morali su nekom vakum pumpicom da vade nazad tu membranu, pa da je vraćaju nazad, pa da stavljaju neke, mislim, to je komplikovana operacija, kažem, preko 100.000 sam platio operaciju, sva sreća, pa su ljudi u roku od par sati uplatili donacije da se ja mogu to da rešim. Šta bi bilo da nisam? Ostao bi oštećenog sluha. Šta ja posle da radim? A evo ti inspektori i dalje rade. Oni nisu ni suspendovani, da. Nisu. E, što se tiče te unutrašnje kontrole, su trebali čim su videli snimak da sam objavio posle 3 dana, kad su čuli takve psoke, takve bljuvotine od strane službenih lica, oni su trebali istog momenta da ih suspenduju, čak i da ih liše slobode i da utvrde o čemu se tu radi, koga su oni to toliko prebili, kako se oni to ponašaju. Takve psovke, takve urede, psovanje dece od jednog službenog lica koji se nalazi na takvoj vitalnoj funkciji kao što je, na primjer, inspektor, pa to je nedopustivo. Oni dalje rade. I mi ćemo sada podnosimo krivičnu prijavu, pa će se pokrenuti to, pa će to trajati mesecima, oni će dalje biti na svojoj poziciji, pa će neko urgirati za njih da se vidi, pa će možda čak i tužilaštvo da poguraju, brate, da odbace, znači video kao dokaz i to je, brate, moguće, zato što je rekao ovaj advokat da je to moguće isto. Znači, šta mi, gde mi živimo? Evo isto. Nema, samo da kažemo, znači nema više gde. Znači, ili ulica, ili ćutiš i trpiš dok si živ. Treće nema. Evo isto, ova dva policajca koji su mene bukvalno otela. Znači, unutrašnja kontrola treba da reaguje u roku 24 sata ako je to krivično delo. Očigledno je to krivično delo otmice. Oni nisu reagovali, ja sam čak pisao unutrašnjoj kontroli, do sada nema odgovora. Dobro, ajde, ne preterujem otmica, ali definitivno se vidi na snimku da vam nisu tražili ličnu kartu, znači lažne izjave protiv vas podnete. Ja ne znam kako to drugačije može da se zove. Oni su mene uhvatili i nasilno uveli. Zamislite ja da mi policajac dođe ispred zgrade i da mu ja kažem, e, uđite u moj stan, on kaže, neću, i da ga ja uhvatim i da ga držim u mom stanu 4-5 sati. To bi bilo protivpravno lišavanje slobode. Pa možda bi da, kao to, ili, ali svakako su prekršili određena pravila imajući u vidu da ste vi snimak objavili na kom se vidi da vam nisu tražili ličnu kartu, tako da je tako. Samo se izvinjavam se, ti si isto video po zakonu, znači šta sleduje službeno licu koliko izvrši protivpravno lišavanje slobode, što se desi u tom slučaju. Tako, 3 puta je gore nego za običnog čoveka. Znači, za običnog čoveka je godinu dana, a za službeno lice je 3 godine. A oni su upravo to uradili. I to su se pobrkali, zato što su, kako se zove, oni su dobili sliku da ga ne diraju, a oni, pošto su bili alkoholisani na stanju, su ga priveli i to su vidi na snimku, uhvatili su ga za ruke protiv van svih pravila policije. Tako, ja čak da sam nešto i pogrešno uradio, ja se nisam opirao. Znači, oni su mogli lepo mene da uhapse, da mi stave lisice na ruke ili što god. Još se to desilo u doba korone, gde oni nisu imali maske i oni mene fizički napadaju, što je protiv svakog pravila. Protiv sve su prekršili pravila. I dalje rade tamo. I dalje se ništa ne vodi i to je to. Ja ne znam tačno da li rade. Ja kad sam bili u Rakovici, pitao sam za njih dvojicu i svi policajci prave se ludi, kao ne znaju za njih, ali neće da mi daju odgovor da li oni dalje rade tamo. Znaju oni za njih i znaju za da taj policajac koji je tebe priveo, zna se da on koristi alkohol i to sve, ali oni kažu za njega da je on bio na Kosovu, da je ranjavan bio par puta, da ima neke psihičke probleme. Međutim, problem je samog sistema što neće da pomogne tom čoveku. Tako je. Znači, treba da mu ukažu pomoć, znači dužu pomoć. Imam još jednu važnu informaciju, a to je da je u zadnjih 10 godina više policajaca oduzelo sebi život službenim oružjem nego što je poginulo na službenoj dužnosti. Tako da je očigledno nešto psihički trulo. Pritisaka. Imaju psihički pritisak i nešto je trulo u policiji. Da. Tako da, mislim, samo ta činjenica da je više policajaca počinilo samo ubistvo nego što ih je poginulo na dužnosti ko je strašno. Ko zna što oni viđaju i gledaju na... Ja sam umeđu vremenu, pošto smo radili intervjue sa vama i u vanrednom stanju, pa sam tako sretao neke policajce, pa su me prepoznavali, pa su komentarisali vaš rad. Sad bilo je neki koji se raduju, kaže da sretnu s vama, pa će da vam urade ovo ili ono. To je nebitno, ali ima i neki koji su više zbunjeni vašim radom i pogotovo, recimo,
ti Boško odeš ispred stanice, onda snimaš kako, da li zastava čista ili nije čista, ne kažem da to nije to, da li policajci puše pred ljudima ili ne puše, da li su nalepnice zalepljene na službenim automobilima, i onda oni komentarišu kao da ih ti provociraš na taj način, kao koga briga da li sad je policajac puši ispred stanice, kao i videli smo u Rakovici, oni dan, ja sam prisutao u razgovoru, oni kažu pa mi nemamo gde drugo da pušimo, samo ovde, postavili su nam pikslu, i da u stvari ti njih time iritiraš to, ajde kažemo, u tim pauzu, kad imaju jedinu pauzu ili dve pauze u toku dana, dođe popušta cigaru, nađe Boško Dimitrijević i krene sa kamerom da ih snima da li ovaj, da li ovaj puši ili ne puši. Znači, u pravilniku piše lepo da oni treba da budu izdvojeni od javnosti. Ja sam javnost. Znači, oni ne bi trebali da puše sa mnom, preda mnom. Pa da. Isto je problem, mislim, ja sam primetio, čak nije problem i u tim policajcima. Znači, neko im je rekao da je to mesto za push pauze. Da. Znači, neko drugi je u stvari pogrešio zato što je predvideo to mesto koje nije izdvojeno od javnosti. Oni su mogli da predvide to mesto da bude iza stanice. Da, da, upravo to. Oni su stavili na sam ulaz stanice. Tamo gde trenutno stoji Bojanov automobil. Tačno. Da. Znači, mogli su da idu i izađu pozadi gde se ne vide pa da stoje. I to je ružno, ali opet ako je nužda, bolje da budu stranje. Ovde se nalaze na samom ulazu. I sad ti kada dolaziš da završaš poslove vezano za policiju, ti prolaziš pored policajca bez kape koji stoji ovako i puši u snimku kako građanin pita policajca koji puši da li može onda mu da cigaru, on kaže naravno gospodine dajemo cigaru, oni puše zajedno, što kao časkaju, zezaju se i tako dalje. Zezaju se, mislim, problem je u tome, u stvari nije problem u običnim policajcima, nego u ovim nadležnim koji to treba da nekako naprave da bude sve u redu. Znači, ne trebali da im stave piksle ispred stanice, nego su trebali da kažu, znači nikako nemojte da pušite ispred stanice, evo vam piksla iza stanice, tamo idete pušite. Poenta je cele priče što njih to ne zanima, šta mi mislimo? Poenta cela priče je što nema niko da ih kazni. Znači ja, mi možemo da ih tužimo koliko god hoćemo i oni to sami kažu, tužite me, zato što znaju da ništa neće biti od toga. Znači, dobro, kad ćemo tim svojim posetama policijskim stanicama u Beogradu, obišao si ih dosta, možda ne sve, nisam... Skoro sve, da, skoro sve. Zemuni... Ovaj, koji su najčešći, ajde kažemo, propusti i kršenja nekih pravila na koje si nišao ovaj, u policijskim stanicama u Beogradu? Pa najčešći propust i najveći koji meni smetaju, u stvari, kada oni mene pitaju za moju ličnu kartu. Znači, oni mene pitaju za ličnu kartu samo zato što oni hoće da znaju ko sam i šta sam ja. Znači, mi nismo... Dobro, policija ima pravo da legitimiše ljude, šta je tu sporno? Sporno je u tome što treba da mi kažu zbog čega. Znači, oni trebaju da imaju razlog. Znači, nije ovo nacistička Nemačka da samo kaže dajte mi papire, dajte mi papire. Demokratsko društvo je. Znači, zakon o policiji član 75 tačno ima stavke po kojima policajac sme da pita za moju ličnu kartu. Dobro, može kaže rutinska kontrola, ja sam imao te situacije. Može, ali oni neće. Znači, ne problem u tome, ne kažu ništa. Ja sam imao situaciju da mi kaže rutinska kontrola. Ali čak i rutinska kontrola ne, znači, nije na toj listi. Rutinska kontrola ne postoji po zakonu. Znači, važno je da oni kažu zbog čega. Da ja znam da li oni meni sumnjuju da sam ja kriminalac. Znači, ko je sumnja na mene da bi ja njima dao ličnu kartu? To je problem. Znači, treba da mi kažu razlog zbog čega, makar ga izmislili. I da mi pokažu njihovu službenu značku. Dobro, ja sećam na starim ličnim kartama, ne, na ovim je pisalo da između ostalog si obavezan da pokažeš ličnu kartu policijskom službenicu. Tu se zakon malo krši. Zato nije pisalo, pokažite mu ako vam navede tačan osnov. Ali on je ovlašćen samo ako koristi zakon o policiji. Znači, policajac... Dobro, videli smo da oni ne znaju da, mislim, neki od njih ne znaju da postoji zakon o policiji. Znači, on nije ovlašćen da on sad proveri... moju ličnu, znači on je ovlašćen da proveri moju ličnu kartu samo pod tim uslovima, pod određenim uslovima. Znači, ne može on da dođe i da kaže dajte mi svoju ličnu kartu samo zato što ja hoću da znam ko si i šta si. Ne, problem je što se zakon sprovodi jako fleksibilno. Znači, tu se razvlači taj propis po kome on može da uzme, na primjer, ličnu kartu. Znači, ne može on sad dođe i kaže ti buđevi dođi vamo, daj mi ličnu kartu. Ne može to da radi. Znači, mora da postoji neki osnov. Ne može on sad, kao što rade, na primjer, sa klincima, sede u parkiću i dođu, na primjer, interventna, kaže, šta radite tu, daj vam ovo. Zbog čega? Šta im je osnov? Osnov je bled, samo lako moment. Lako oni mogu da izmisle osnov. Pa nije, ali upravo to, oni ni ne izmišljaju ništa, ali ne smiju to da rade. Ne može to tako da se radi. Zašto to negde u nekim drugim zemljama koje su malo društvene uređenije, zašto ne dolaze policajci i ne zaustavljaju?
Koliko ljudi komentariše, znači u video klipovima ili na društvenim mrežama kaže evo ja sam od ne znam Švajcarskoj ili Nemačkoj, ja ne pamtim kad me zaustavio policajac, sem ako nisam prekršio, ne znam ni ja šta. Zašto oni su tu samo da rešavaju kada se nešto desi? A ovde kod nas preventivno da se ljudi ne bi bunili i ih zaustavljaju i zastrašuju. Mi smo ovde pod strahom. Zašto? Zato što je sistem takav represivan. Visoke cene svega, ljudi bi se bunili, e onda znači policija služi da zastrašuje ljude da bi ćutali. To su ovčarski psi. Da. Ovčarski psi. Dobro, ali kaži mi, evo ti si Bojane krenuo sa svojom akcijom, mi smo ti snimali ubrzo posle toga negde pred novu godinu ili na novu godinu, to jest ovu novu godinu koju ja ne slavim, ali da kažem međunarodno. Da. Prvih par meseci tebe su, ti si imao dosta kazni, zaustavili su te, pisali su kazne, ali imao si par zaustavljanja nekih. Nisam imao ni zaustavljanja ništa, znači ljudi su jedno, ja imam snimak, čak razmišljam i to da objavim isto, ja imam snimak, ja sam u početku snimao moje vožnje po gradu, smatrajući da će to biti zanimljiv videoklip, znači ja sam snimao, imam jedno 40-50 videoklipova gde prolazim pored policajaca koji me ovako gledaju. Ali imao si nekoliko zaustavljanja, ja sećam, onaj dan recimo pre nego što su te pretukli policajci. To je bilo skorije vreme, ali od nove godine, od nove godine do pre nekih malo manje od mesec dana nikome nije zaustavljen. Ljudi ovako kažem. Ali onda kreću te zaustavljaju, normalno napišu ti kaznu, sve u redu, doviđenja, čak nije čekali ni policije, onda u jednom trenutku na Vaskrs konkretno počinje da se dešava sad što ti se dešava redovno. Kao da je neko rekao, e, ovo je, znači, prekardaši sve mere. Do tog momenta bi onda pisali kaznu, rekli vam doviđenja. Čak nisu ni, kažem, ja koliko sam ja puta, koliko nisam zabeležio kameru da sam prošao pored policajaca, oni ovako pogledaju, samo ovako isprate pogledom i ništa okrenu glavu. Ko je ovo ludak? Pa ne, ko je ovo, neću da se, nisu imali naređenje, sad imaju naređenje da me zaustavljaju i to je svaki to. Put. I još jedna stvar, i da vam oduzmu auto svaki put. I još jedna stvar jako bitna, evo sad sam se setio ovog momenta dok smo pričali. Znači, to što se desilo, to prebijanje. Ja sam, znači, vozio neregistrovano auto u policijskom času. Koji su razlozi, ko je pametan, shvatit će, ne moram sad da objašnjam, nije ni bitno. Ali, pre toga, dve večeri pre toga, sam vozio noću isto automobil, imam snimak i to ću da objavim isto na mom video kanalu, gde sam prošao ceo grad. I sa onom dozvolom za zakretanje, ja, znači ja stanem, policajac me zaustavi, nigde nikog nema, noć, bilo je jedan sat noću. Ja pokažem ovo, kao pokaže, u redu, hvala, idem dalje. Znači nema šanse da nije vidio tablice. I onda meni se, ja sam sveći više ono smorio od vozikanja po periferiji, rekao idem ja u centar. Došao sam do Londona, tamo do Beograđanke, na toj raskrsnici, tu je bilo jedno 10 policajaca i bilo je ne znam koliko kola sa rotacijama. I oni me zaustavljaju i gledaju ko je ovaj ludak sad. Ja ništa, stao regularno. Kaže, gde su vam tablice, rekao, vozim me registrom, zbog čega, objasnim celu priču. Mi smo se tu srdačno ispričali, to su bili čak policajci obični iz policijske stanice Stari grad. Iz iste policijske stanice, iz koje su, koliko su tradan. Jeste, još koliko, u roku od dva dana su me prebili. Znači, to veče, i mi se ispričali, još mi je rekao, bio problem ono sa Leviatanom, pa kao, ako vam prete, pošto vam prete, dođite, pošto je slučaj kod nas, da prijavite da bismo imali traga, ako vam se nešto desi, da odmah njih možemo da privodimo. Ja sam rekao, važi, doći, bukvalno bio, trebao sam da odem, da se nije desilo ovo. Znači, ja sam s njima srdačno popričao, nisu me pustili, ja sam krenuo dalje. Čak sam radio i uživo prenos preko Instagram naloga. Znači, posle sam došao, od Londona sam došao do Slavije, ovi su javili, da kaže, evo ide Bojan, pustite ga, ja sam samo prošao. Znači, ništa se nije dešavao. I samo odjednom okreće se situacija za 180 stepeni, sad odjednom, znači, udrite Bojana, hapsite ga, uzimajte mu kola i sve živo. Znači, neko je naredio, zaustavite njega. Ovo je opasno već postalo. Ne može neko da vozi neregistrovan, mi moramo da uzimamo pare od građana. Policija je imala tu nesrećnu okolnost u oba vaša slučaja da su snimci preživeli ako su tebi oduzeli kameru, a njemu obrisali snimke, a vratili opremu. Da ste uspeli jedan i drugi da objavite snimke i da dokažete, možda nećete uspeti u tom postupku unutrašnje kontrole, ali svima koji vas prate i novinar dokazali da su u stvari policajci slagali u jednom i u drugom slučaju za Bojana, se videli kako pričaju s njim i šta se dešavalo, da nijednog trenutka ih nije ni uvredio, ni pružio otpor za tebe, da ti nisu tražili ličnu kartu, tako da izgleda, osim što nisu obučeni oko zakona i pravilnika o policiji, nisu ni oko tehnike obučeni. Sva sreća. Ja sam uvek pričao i mogu sada da kažem, možda nekom uvreda, nije ni bitno, ja sam to shvatio. U policiji ne rade pametni, nego poslušni. On mora bude poslušan, kao što kaže, meni je naređeno. Onda je razmislio malo, on bi shvatio, čekaj, ako ja sad uhapsim Bojana i kažem mu da mu ja oduzimam vozilo zbog falsifikata koji ne postoji, pa on čovjek automatski čim bude dobio oslobađajuću presudu, može podnese krivičnu prijavu protiv mene. I to će i dobiti. I za svaki, evo ja sad kažem, mogu sad kažem ovako, svaki policajac koji me bude zaustavio, ako bude ovako malo ima, znači samo nešto da je protivzakonito, ja ću podneti krivičnu prijavu tužilaštvu protiv njega. Eto toliko, idemo dalje. Ja sam uvek znao da će to da se desi u nekom trenutku, tako da sam bio spreman, zato što ta kamera ima Wi-Fi, tako da sam uvek bio spreman da prebacim taj snimak na,
na sigurno, sad idem uživo preko telefona, ljudi to snimaju, tako da i to ne može da se uništi. Tako da nemaju šanse sada. Objasni kako ljudi snimaju, to... kako ljudi snimaju, da znaju, ne ljudi, da, vi ste pozvali preko vaših kanala, dali ste neku instrukciju na koji način da ljudi sačuvajte vaše snimke ako vam se desi ponovna situacija. Tako je, preko screen recordera da ljudi snimaju i da taj snimak ostaje kod njih. Tako da ima više ljudi koji to rade, tako da ako policija i želi da pronađe te snimke i uništi ih, to će se... Ne može. Ne može. Otkud oni znaju ko je gledao taj snimak? Tako je, znači, bukvalno nemoguće. Samo da objasnim, taj screen recorder, to je znači aplikacija koja se instalira na telefonu, mnogi već i znaju, vidio sam tamo. Ima i na telefonu i na kompjuteru. I na telefonu i na kompjuteru. Screen recorder je aplikacija koja snima sve što se dešava na telefonu. Znači, vi ako pratite uživo prenos njegov ili moj, nebitno, stisnete screen recorder i on snima sve što se tog momenta dešava na telefonu. I ako njemu ili meni uzmu telefon i lupaju o beton, vama ostaje taj posljednji snimak i vidi se kako oduzeo telefon. I to je, vi posle pošaljete nama i to je dokaz protiv tog policajca ili bilo koga koje je delao. I to je to. Ono što je meni bilo zanimljivo, gledajući ovaj zadnji snimak s tog incidenta u Rakovici, ja taj deo nisam vidio uživo, vidio sam ovaj drugi kad je Boško snimao policajca ispred, ali sam pogledao sad snimke i dok je tebe držala policija, to je negde blizu pijace na Vidikovcu, taj deo gore. To je gore, bukvalno ulica od policijske stanice. Ne znam kako se zove ulica, nije ni bitno, u blizini policijske stanice i pijace. Ali glavna ulica. To je trajalo neki 20 minuta ili pola sata dok nije došla saobraćajna policija. Gomila i vozača, ali građana koji su prolazili su ti davali podršku dok je policija onako stajala pognute glave, imajući u vidu da su sve reakcije stifsirali, su ljudi makali iz auta, ti si odmahivo, dolazili su da se slikaju, da snime i to. Kako su policajci, ja sam vidio onako da im je neprijetno da gledaju ka zemlji, onako manje više, kad prolazi u autobus, manje, kao da sklone glavu da ih ne vide ljudi da su oni tu. Kakve su njihove bile reakcije, pošto si pričao s njima, neki delovi si vidio, ali verovatno se ne vidi sve, kad su videli koliku podršku imaš od građana. Pa kako može se osjećati neko ko radi znači nešto što zna da radi protivzakonito i nekomu naredio i on prihvata to da radi? Kako može se osjećati? Neko može da ga bude baš briga, taj baš mora da bude totalno znači podanik režima da bi to radio, ali ima ona dva policajca što si ti rekao, isto onaj pripravnik jedan i onaj drugi koji je bio okej. Okay. Znači vidi se da su oni su momci između dve vatre. Znači ne žele da se sa nama zameraju, ne žele da se zameraju svojim nadređenima i onda su tu i ne znaju šta da rade. Kad ih neko nešto pita, on ne želi da odgovara, stvarno znači ne zanima ga to. Eto, u jednom momentu ima baš vidi se tamo, mislim, svi ljudi pozdravljaju, ja se njima javljam, bukvalno u toku rasprave oni kao Boki, legendo, Boki ovo, Boki ono, to se sve vidi u onom snimku, a u jednom momentu, eto, čak ja ulazim u kola, kad mi je ovaj njihov vođa patrola naredio da dođem do stanice, ja ulazim u kola i prema što sam ušao u kola, obraćam se njemu koji snima u kameru, kažem evo tek sad će da bude ponovno krivične prijave, znači taj policajac je krenuo da uđe, stao je sa otvorenim vratima, sačekao da ja završim, ja mu kažem ajde, i on uzima i seda u kola, znači po komandu. Dobro, dopustio ti da završi snimak. Da. Pa ja mislim da samo da kažem nešto, znači da je tu najveći problem što nema doslednog policajca. On uvek mora da proveri sa nekim, da vidi šta će dalje, a taj neki, na primjer, u mojim slučajima to ide mnogo daleko, zato što nekad mi drže ličnu kartu po 45 minuta. Znači, ta provera traje, ne znam šta da radim, ajde vidimo da li zna ovaj, ne znam šta da radim. Ja verujem da to ide čak i do ministra, ako ne i dalje. Znači, ne znam šta da radim, zovi ovoga. Znači, problem je u tome što oni ne znaju šta treba dobro, da radim. Dobro, ali djelo je da će sve više njih saznati, pa će nekaj manje problem. Ali eto, moram kažem, on možda nije video, dok si ti bio u policijskoj stanici, on razgovarao s tim policajcima, čak je došlo nekoliko ljudi gledalo. Vjerojatno su ga prepoznali, čak su i slikali, gledali njegov razgovor i snimanje policije. Aha, njegov? Da, ispred, tako da, ali ne znam, ja sam bio ono što mi isto zanimljivo, podrška koju ste dobili nije bila samo ta verbalna na ulici i u porukama koje dobijete na YouTube-u, ljudi vam uplaćaju donacije, tebi su pomogli oko operacije, tebi su pomogli, auto ti je bio uništen, javio ti se neki majstor koji ti je pomogao da središ farbu na njema. Samo moram da kažem isto ovo, znači njemu su odneli auto, znači pauk mu je odno auto iz fonda smo, znači to što uplaćaju ljudi donacije smo platili, znači i njegovo auto, znači da bismo podigli auto i to se, znači... Pa to mi interesuje, koliko vas ljudi kontaktira da vam pomogne tako nešto konkretno ili da se priključi vašoj borbi ili su to nema ovako... Nema tu puno kontakta, znači ja ne znam za njega, ali ja mogu kažem za sebe. Ja imam znači PayPal nalog koji sam otvorio na zahtev ljudi i onda posle kažu vidi ga ovaj muze ljuda, a to su već botovi, to sve o tome neću da pričam. Znači imam PayPal nalog, imam dinarski račun koji sam takođe otvorio na zahtev ljudi. Znači, evo, na primjer, na PayPalu postoji opcija da čovjek kada uplati novac može da stavi kao neku pozdravnu poruku ili neko obaveštenje i tako dalje. Znači, taj koji uplatio novac, prvo uradio je to dobrovoljno. I drugo, on shvata zašto je to uplatio. Znači, ja sam, evo, moram da vedem, mislim, ja pročitam svaki.
ne mogu da se svakome zahvalim, znači ima tamo mail pa mogu da mu pošaljem zahvalnicu, ne mogu da stignem, jednostavno toliko toga ima. Ali eto, na primjer, čovjek je uplatio veću količinu novca, neću sada da kažem koje je, uplatio veću količinu novca i samo napisao smrt fašizmu, sloboda narodu. I kraj. Ja njemu nema šta da objašnjavam, znači on zna tačno zašto je uplatio novac. I eto, taj deo tog novca je, na primjer, potrebljen da se njemu auto vrati. Sutra će biti, znači, slomit ćemo auto, platit ćemo ponovo štetu, meni će se nešto desiti, platio sam operaciju. Kad su kamer uzeli, znači, odmah su mi ljudi uplatili da mogu da kupim... Telefon koji si ti snimao je kupljen od donacije. Da, tebi su telefon oduzeli kameru, ne samo. Jeste, telefon je kupljen od donacije koje je on dobio. Dobro, to kažem, nije podrška samo verbalna, već imati konkretnu podršku. Tačno, finansijsku, što je jako bitno, mi sad krećemo, znači, u neke sfere gde će nam trebati dosta, znači, sredstava finansijskih. A to oni upravo hoće sad kroz to, daj malo odnesi mu kola, uzmi mu kameru, vrate, koja košta 3-4 hiljade evra, uzmi mu malo ovo, uzmi mu ono, pa uzmi mu automobil, pa znači i sve na taj način hoće da nas obstruši, da nas da je zaustavlje. Ali mi ćemo naći način... Za tvoju akciju neregistrovano neki ljudi koji te ne podržavaju, jako mnogo više sam upoznao, oni koji te podržavaju, navede kao problem da ako bi izazvao određenu saobraćajnu nesreću, sudar, oštetio ih, nisi osiguran i kao na taj način ti ugrožavaš sve njih, koji nisu policajci, da, već ih ugrožavaš time što nisi registrovao i osigurao svoj auto i njima štete ne bi bili isplaćene. Pravo pitanje, odlično, teo sam to da rešim, nikako da stignem, pošto se izdešavalo ovo sve. Ljudi ne znaju da postoji agencija u Beogradu, znači državna agencija, u koju svi ljudi koji su oštećeni od strane vozača koji nisu registrovani mogu da odu i dobiju bukvalno u roku od 6-7 dana dobiju na račun uplaćenu full isplatu, odnosno full štetu koju su dobili prilikom tog sudara. Znači, ako vas udari vozač koji je neregistrovan, vi samo uzmete taj zapisnik sa lica mesta, odete tu agenciju. A koja je to agencija što je? Pa moram da se nasmijem, to je negdje na Novom Beogradu, tamo kod Hajata, znači bio moj, kako je u stvari to znam, nisam ni ja to znao, moj brat rođeni je imao taj slučaj da ga udario neregistrovani vozač i on je došao kao da naplati osiguranje, pa neregistrovan je, nije uplatio osiguranje, kako ćemo to, i nekomu je rekao idi tamo. I on je otišao, ja treba sad sa njim da odem, on ne zna tačno i kaže koja je to ulica. Znači ja moram s njim da odem tamo u tu agenciju da ih pitam da snimimo, to se da uradim video prilog samo o tome. Dakle, postoji, jer on je dobio, ne znam, vozio neki Ford Mondeo, na primjer iz 96. Dobio je udarac pozadi, oni su njemu isplatili štetu 60.000 nešto, znači što je bilo, znači bukvalno sve je popravio, još možda čak i malo je ostalo. Ali je dobio oštetu i to u roku od 7 dana, što je neverovatno, on se kaže, ja se krstio, nisam mogu da verujem da sam za tako kratko vreme dobio novac koji sam nikad nešao. I onda oni dalje jure, onda... Onda oni posle jure onoga koji je neregistrovan. To oni kako rešavaju, to već nije bitno, ali ja pričam za one ljude koji su oštećene strane... Preko izvršitelja. Ako bi ja nekog udario, znači taj čovjek je obezbeđen, ali moram da ja da kažem koja je to agencija da objavim ljudima da se izvaju. Verovatno će ti izvršitelji onda posle juriti. Šta će biti nije bitno, ali onaj koji je oštećen, biće obeštećen. Ti si, Bojan je rekao da ne plaće kazne, Boško je proti tebe sad vode neke prekršajne postupke za tu ličnu kartu, može se desiti da te osude, da li ćeš ti... Nemam nikakav postupak, nemam ništa. Znači, bukvalno pa sam dobio oduzet... Si pap... Ne, dobio sam papir da mi je oprema oduzet. Dobro. Ali nisam dobio nikakav papir da se vodi neki postupak stići protiv mene. Možda će ti stići, evo, dobit ćeš za prekršaj što si bio parkiran na nepropisno parkiran mesto. Da li ćeš ti platiti svoje prekršaje ili kao i Bojan planiraš da odiš na besplatan odmor u Padinsku skelu? Ne idem ja na besplatan odmor u Padinsku skelu. Ne plaćaš. Ne plaćam, ja to dajem svom advokatu i on će to da rešava dalje. Tako je. Zato što je pitanje da li je tamo da li sam ja smeo ili nisam smeo tamo se parkirati, pošto nema znaka zabranjenog parkiranja na tom, na toj strani. Objasni ljudima, znači gde si se parkirao. Ima, pa u naselju, pa nije ispred policijske stanice, to je naselje, ta ulica gde se parkiruje, znači neka naselja u žbunju nekom, taj trotoar na kome si bio nije ni trotoar, nego je neka improvizacija koja je tek počeo sad sa nekim šljunkom, znači da, nema veze. Da, oni su stavili šljunak za parkiranje, znači oni su skinuli deo brega nekog. Da, i kao napravili kao trotoar koji nije ni napravljen trotoar. Gledoci mogu to sve da vide, a evo imam još jedno pitanje za tebe, do kad ti važi registracija na tvom Fordu? Još 3-4 meseca. Tako. Kada ti stigne registracija, da li ćeš ga registrovati ponovo ili ćeš voziti na registru? To je pitanje. Ja mislim da ja hoću registrovati, ali pitanje je da li će stići do toga, pošto imam neki problema sad trenutno, ja mislim da ću morati da prodam Forda, pošto nemam posla u suštini. Tako da... Da, nemaš ni kameru. Nemam ni kameru, tako je, pošto su mi oduzeli kameru, ja i da imam posla ne mogu da... U stvari, bilo su ponude za posao koje se ja moram da odbijem zato što nemam kameru.
Tako da ja gledam da idem da radim negde u nekom rudniku i to van Srbije. Ali ja To je, ću... nažalost, i mnogi Da. ljudi koji su morali da napuste Srbiju da bi radili na drugom mestu. Ali Tako nećeš da, eto. otići pre nego što, kada ti vrate opremu, pre nego što podnesemo krivičnu prijavu protiv njih zbog zadržavanja Ne, opreme krivične i prijave, da ti tako je. nadoknade tu štetu koju si imao. Znači, nećeš otići, ako budeš otišao, nećeš otići, a da im se ne revanširaš. Pitanje, mislim, još se ne zna sigurno da li idem, da li ne idem, ali sve vuče na to da ja idem. Znači, oni su meni opremu oduzeli, imao sam ponude za posao, ne mogu da radim u suštini, meni je oduzeta oprema za rad. I ništa, Znači, mislim, oni ja bih samo želeo utiču da na budem tvoju svoj čovek. egzistenciju direktno. Tako je, da. Zato što se baviš Krivična istinom. prijava ide, sad pitanje je koliko će to sve da traje, ali naravno ja uvek mogu da se vratim na brzaka. Mislim, lako je otići i još lakše se vratiti, tako da to nije nikakav problem. Znači, kad dođe do toga, krivična prijava svakako ide protiv toga. Sad vidjet ćemo kako će sve to da prođe, ali trenutno mi je vrlo teško, Finansijski. financijski mi je vrlo teško, da ne pričam sad, imam ja tu i nekih raznih stvari o kojima stvarno ne bih pričao tu sad pred kamerama, ali u svakom slučaju hoću da budem svoj čovek, hoću da počnem da radim, da negde normalno i da ono sve što zaradim, da mogu da radim šta god hoću sa Izvini, i tim. to što zaradiš da koristiš za svoje životne potrebe, a ne da puniš budžet. Tako je. Kroz registracije, kroz namete, kroz ostale stvari. Mi treba da živimo, ne da životarimo. Pretvorili smo se u digitrone. Ne, upravo to, da, upravo to što Ja ti to tako kažeš. Znači, neću da ja hoću živim i to je život, to. a ovde života nekako nema. I sad ova moja borba i sve to, mislim, to ima, dovelo je do nekog stadijuma da se sad vidi neki napredak u policiji. Policija sad zna da sme da se snima. Videli smo i za vreme policijskog časa, na primjer, oni sa terase što su snimali kako mu ovaj udara vezanog čoveka. Siguran sam, to je to posledica onoga što Bojan i ja radimo, da su ljudi dobili svest da policija sme da se snima. Tačno. Do pre par godina svi su se plašali da uključe kameru i da snimaju policiju. Čak je i na vestima izlazilo tužba protiv čoveka koji je snimio policajca. Znači, to su bile neke lažne vesti koji su dolazili iz vrha policije. Znači, komandir je I rekao kroz medije, znači koje i da, i oni kontrolišu su iz vrha režim, jel policije to? preko medija dolazilo do naroda, tako da se narod plašio da snimi Dobro, ja policiju. Sad je jedino to. postoji mogućnost, čitao sam, ne znam što se kaže, nisam iskusio, ali u Republici Srpskoj su, ja mislim, promenili zakon i zabranili snimanje. Probali su da promene zakon. Ja, koliko sam ja, probao sam da saznam za tačno, ali ja mislim da nisu uspeli. Ja sam čitao da jesu, ali možda grešim, nisam se, kažem, posebno bavio tom tematikom, imajući u vidu su imali neke proteste, pa isto opozicija snimala. Ako Mislim, jesu... politička stvar je bila, nisu bila ova vrsta delovanja kao što Ali, vi na primjer, u delujete. Bosni i u Hrvatskoj zakoni su isti kao kod nas, što se tiče snimanja na Slično. javnom mestu. Samo što su u Bosni daleko gori policajci nego kod nas. Oni su tamo baš bahati. Da, pa pričao I mi jedan, no, da, u dosta ljudi stvari me imao iz Bosne sam... kontaktira i kažu ovo ovde su, kaže, kod nas policajci katastrofa. Dođi ovde da snimaš, druže, kaže, nasnimao bi se materijal, tako mi kažu. I to mnogo komentara Da, ima. to sam I ja šta je isto čuo. interesantno kod nas isto, što kod nas prate nas svi iz ovih Republika bivše Jugoslavije. I to ljudi koji su zdravi u glavi, koji kapiraju da mi nismo neprijatelji jedni drugima, nego imamo jednog jedinog neprijatelja, to je svako u svojoj zemlji ima neprijatelja, to je njegov režim, koji ga drži bukvalno u rezervatu. Znači, Tako je. ovo sad Znači, što kaže... neprijatelji režima, ne policija. Tačno, a policija je sluga režima. A, Policija sluga znači, režima, u ajmo stvari da svakog zaobiđemo režima. sluga naroda. Svakog Molim? režima. Svakog režima, naravno, to je to. Oni za malo, za kosku sa malo mesa trče i ujedaju ljude okolo kojima oni to narede. Ja ne znam kako čovjek može sebi dozvoliti tako nešto. Ja sam imao priliku da budem policajac 1994. godine kad sam radio, od 1996. sam bio na praksi u glavnoj radionici u Koste Glavinića, to će znati sad policajci. Znači i oni su kad sam završio rekli ti si najbolji majstor ovde, hoćeš ostaneš ovde, dobit ćeš pištolj, status M, tada je bilo status M, znači milicija, uniformu, imat ćeš nagađanje, prekovremeno beneficirani, znači sve. Ja sam izvodim, ja kažem, zdravo kolega. Nisam teo da budem policajac, britač. Zašto niste da budeš policajac? Nisam teo da budem policajac, upravo zbog ovoga. Tad su Da ne bili bude isti sluga kao i... režimu. Neću budem sluga, neću budem nečije kuće. Oni su kučići. Mislim, nije to uvreda. Ljudi drže pse i kaže, idi tamo, drž ga. I oni iskaču i laju. Eto, to je to. Ima jedna, sad da ne budu svi, ima jedan deo koji su stvarno okej. Okay. Imam video snimak gde čovjek priča sa mnom cool. Ali to je policajac. A ovo su panduri što kažu ovi ljudi. Samo što tih pandura ima mnogo više nego policajac. To je problem. Već drugi put ti uzimaju auto.
prvi put je bio nekoliko dana tamo, sad će nije, vjerojatno... Nije, bio je deset dana. Evo, još 10 dana će vjerojatno biti i ovaj, sad možda i duže. Dobro. Do kad planiraš da voziš na registrovan i da li će ovaj, tvoj auto više boraviti u policiji ili kod tebe? Pa dobro, ovako, sad ja znam da su oni napravili neku šemu u Beogradsku gde će da god ovaj, da me vide da to rade što rade sada. Znači ja sad odem bilo koju policijsku stanicu, oni će to isto da rade, protivzakonito naravno, ali će raditi. Dok ja sad dođem, što je rekao advokat, će, neka su stavili, oni kaže falsifikat, nije problem. Kada tužilaštvo odbije, imaćeš papir da su odbili. Kada uđe u postupak, pa odbiju, još bolje, onda ćeš imati pravosnažnu presudu da su ti odbili. I onda ćemo mi protiv njih moći da podnesemo kontraprijav. Imaćete pravo i na nadoknadu štete. Nadoknadu štete i na sve ostalo. Ali to će biti tamo kasnije. Ali sada za ovaj period, tih nekih mjesec, dva, tri, znači ovaj, dok se to ne reši, oni će da to urade još 5-6 puta protiv zakonito. E sad, ja bi bio lud kad bi ja to radio, dođem sad njima da nazicam, neću to da radim, ne. Ja ću sad da uradim drugu stvar, ali neću ni da kažem šta ću da uradim. Pa glupo bi bilo, ne može general, kakav bi general bio ako bi znači, rekao svoju strategiju. Ali mogu da kažem sledeće, da od sada policajci neće imati mira od nas. Eto, toliko mogu da kažem. Oni nikad nisu imali mira od nas. Ne. Sad tek neće. Oni se smeškaju za ovu tužilaštvo, mi ćemo se smeškamo, podnosimo tužbu. E, samo još jednu stvar da kažem, znači oni su tebe ovaj, uhapsili, što bi rekli, zato što si vozio neregistrovan auto. Zbog prekršaja. Auto u kojem su te oni prevezli. Je bio neregistrovan. Je bio neregistrovan. I to je najveća fora, samo ovo mora da kažem. Svetlo mu nije radilo, znači nije ni bio, znači tvoj auto je bio tehnički ispravniji od njihova, od auta koje te je prevezao. Znači, fali mu onaj keder na šofer šajbni izlupano vozilo, ali najveća je fora. Jedno svetlo nije radilo. Svaka ti čast na tome, ja sam se smeo. To imate na snimcima sve. Ima snimak, znači on je došao ovako i uzeli snimio, kaže, vidio šta je ovde i ovako probao rukom da obriše i kaže, pa pogledaj, kaže, ladno su izgrebali, znači, ovo godinu zadnju da se ne vidi da je to. A to je registrovano, 8.1. kao 2020, u stvari, ove godine im istekla na registracije, oni su poslednju brojku 20, ono, da je nula, su izbrisali, kako se zove, da se ne vidi da je... Izgrebali su da se vidi da je neregistrovano vozilo. Eto, preporuka za građane šta da radi kad im istekne registracija. Samo zagrebiti, kažete, pa stavio sam bio telefon, pa sam izgrebio izvinjavac. Dobro, evo, gledoci će moći to da vide na vašim snimcima. I kod njega, i kod njega, i na mom snimku se vidi. I video dokaze u građanskoj patroli. Eto, samo kažemo, apsurd. Apsurd, mene privode... Neregistrovan si, uhapšen neregistrovanim autom. I voze me neregistrovanim kolima. Pa čekaj, gde to ima još? Ajde da navedemo još jedan primjer neke zemlje gde to ima. Nema, to je totalni apsurd, da. Samo još jednu stvar da kažem, znači, Bojana su držali kola puna policajaca, znači njih je bilo četvoro u tim kolima. Četvoro. Onda je dolazila još jedna patrola da proveli kako... Dobro, Bojan je velik, ima veliku glavu, čelav je, izgleda strašno. Ne, ali hoću da kažem, koje je to trošenje resursa? Znači, preko 20, otprilike do 20 službenika je tog dana postupalo prema meni, a mogli se da bude drugo mesto. Sećaš se da je ona žena, ona mala bakica rekla, tamo se na semaforu desilo, vi stojite ovde. Sećaš se da je rekla, ima to u snimku. Kaže, vi stojite tu bez veze, kaže, tamo ste mogli da idete da rešavate to. Znači ima, to što si ti rekao, sad prekidam tali da kažem, znači ima četiri policajca su bili tu da postupe, pa su došli posle još dva. Pa je došao saobraćajac, iz pola grada je došao, znači potrošio gorivo da dođe do nas. Da. Pa smo onda otišli u policijsku stanicu, tu su oni dežurni koji me priveo, pa imamo tri inspektora, pa imamo onog što me sliku, što mi uzima otiske. Znači, tu je bilo 20... Veštačenje na tvojim kolima isto. Znači, veštačenje na mojim kolima. Znači, 20 ljudi se bavi Bojanom Savićem koji je izvršio prekršaj, koji je trebao da ide redovni put da se napiše zahtev za sud i da to sad ide tamo postupkom i to je to. Ne, oni su priveli Bojana Savića zašto su dobili naređenje. Znači, oni koriste 20 ljudi, resurse... od građana da bi se obračunali sa Bojanom Savićem. Sa mnom, da. Koji iznosim istinu. Pare od građana koji pomažu vama da radite to što radite. Znači, građani duplo plaćaju, M plaćaju vama podržavajući vas, M plaćaju budžet, znači policija da vam pomoći. Ovo je gore nego Monte Python. Evo, ali pitan... jedno može da se reši, znači ta policija bi trebala da se reši. Da. Zna se koji je u pravu, naravno. Ja mogu samo mogu da kažem, evo, kad sam kod ovoga jedan šalju, mogu samo da opišem stanje u državi onom pesmom, ako sećaš iz onog crtanog filma Ser Žile, ubica zmajeva. Kad ona peva, kaže, jadna mala izvrnuta torto, dno ti na vrhu stoji. Bro. E, to je originalni opis ove naše zemlje u kojoj živi. Pitao bi još, Boško, gledao sam u komentarima kod tebe na YouTube, pošto si trenutno po Beogradu
sve stanice obišao ili skoro sve, pa te ljudi pitaju kad ćeš da kreneš po Srbiji, pišu ti kako, koja stanica. Ne samo da li ćeš sad otići van Beograda da snimiš situaciju, nego da li ćeš možda se baviti i nekim drugim stvarima policije, osim da li su automobili registrovani, da li zastava stoji na mestu, da li puši ispred stanice, da li planiraš da proširiš tu svoju delatnost kontrole policije? To sve zavisi od... Mada si najavio da planiraš i da uđeš u stanice, to će svakako biti zanimljivo. Da. Znači, gledat ćemo tvoje hapšenje uživo sigurno. Tako je, možete gledati moje hapšenje uživo. Znači, moj sledeći korak je da pokažem policajcima da sme, da, i ljudima naravno, da sme da se snima i u policijskim stanicama. Naravno, ja bih najviše voleo da mogu da izbrendiram moja kola, video dokazi, da krenem po turneji po Srbiji, da sve policijske stanice jednu po jednu, ono, tri na dan, da mogu da proverim, ali to se zavisi od... Za to se treba sredstava, da. Sredstava, i to bi trebalo, znači, ići po okolnim mestima, jer ja isto i ti dobijaš, a i ja isto, u komentarima kao, dođite malo u gradove van Beograda da vidite šta se ali dešava. Ali ja mislim da i za to je potrebna neka saradnja sa MUP-om. Znači, da ja mogu da napravim izveštaj neki, znači, ovde sam zatekao to i to, ali da MUP prihvati to. Neće prihvatiti. Znam, ali neće. Ja sam njima oni pisao. Oni to dobro ja znaju pisao, šta se dešava. Pisao sam MUP-u, rekao sam im znači, da imamo neku saradnju, gde ja mogu da uočim neke nepravilnosti, da ja pošaljem njima, a i da ima neki odaziv na to, da ima neka reakcija. Sad, pitanje je da li će se to desiti, ali tako je bilo najbolje da se to desi. Pa ne, ali neće se desiti jednostavno, znači ne možeš ti njemu da napišeš, ajde da kontroliš nešto što su oni sami napravili, oni znaju da je to neispravno. Oni to znaju, oni su sami to napravili. Oni da hoće da reše, oni bi rešili to. Kako rešavaju, evo sad ovo moje pitanje. Ako malo bolje razmisle, što se nadam da će se desiti, neće da će vidjeti da svoj ugled jedino tako mogu da spasu. Njih ne zanima ugled, baš njih briga šta ti misliš dok si ti rob. Dobro, znaš šta ja mislim, ali šta misli 4 miliona ljudi koji je gledalo moje snimke? Baš ih briga šta misli 6 miliona ljudi dokle sede iza kamera i gledaju emisije. Biće ih briga kad budu ljudi izašli na ulicu. Ta će ih biti briga. Ta će da izađu kao 5. oktobra, nemojte, molim vas, ja sam samo, vrata, evo ti puška, evo ti sve, i onda će građani da uzima njihove šlemove i da se slikuju kao, ovo ono. S tom razlikom, što treba da bude, znači, bez intervencije sa strane, pošto da bude je čist 5. Ja oktobra. Da će oni pošto je ovo raditi. Trenutno ovaj sezona, mnogi gosti koji ovde gostuju kod nas najavljuju neke ulične pobune, smene sistema na ulici, to pa imate vi neki datum da najavite ili sad pričamo samo teoretski? Ja teoretski za sada pričam. Ja neću da pričam ništa. Ne pitam jer su zakazani neki protesti pa rekao da ubacimo u kalendar ovako, još jedan. Moj način delovanja je takav da ljudi me pitaju gde si Boki, nemate tri nedelje, izbaci neki video i bam, ispadne video, znači to je to. Tako će biti i u ovom slučaju. Samo što će ispasti protest. Samo što će ispasti, a ne protest. Nemoj da nazivaš to protestom. Protest to je glupost, ono. Mislim, čim kažeš protest, ljudi se smore. Ljudi, protesti su napravljeni da kanališu energiju ljudi. Evo, šetaju se ovi 1,5 miliona, koliko se šetaju po gradu i to sve, znači, te kardiovaskularne šetnje. Pa šta su radili? Ništa. Sviraju, onda ovaj jedan dođe kao vođa navijača, dere se nešto, ovi se deru za njim. To nema veze. Protesti služe samo da crpe energiju narodu i da misle kao da se nešto dešava. Ne. Ovo će biti skupovi upozorenja. Skupovi upozorenja. I neće biti 100 puta da se šetamo. Nego, izađemo, kažemo, tražimo to i to, izvolite, predaćemo gde treba da predamo naše zahteve. Ne usvoje, prelazimo sledeću tačku. A to neću da pričamo šta je. Evo da kažem, ja da očekam sledeću tačku, ali to ćemo u nekoj budućnosti da... Samo da kažem jednu stvar, evo, ako volim da se obratim građanima i to sve. Ja lično sam shvatio da budućnosti više nema. Ne postoji ni za nas, ni za našu decu. Ja zato nisam i hteo da imam decu, zbog toga što sam hteo da se bavim ovim i da ne može ništa da me sprečava. Ja znam da je to možda malo čudno, ali je tako. Ali dokle god sedite kući i ne radite ništa, samo gledate, ništa se neće promeniti. Sada smo mi pokrenuli neke stvari posle kojih više ništa neće biti isto. Samo je pitanje, ko će pre stići do nas? Da li ćete stići vi ili će stići oni do mene i mog kolege Boška video dokaz? To je samo pitanje. Dobro razmislite o tome. Moje pitanje je, pošto ja imam decu, znači moje pitanje je, ja ne vidim drugo rešenje nego da odem iz zemlje i da odem u neki rudnik da radim. Pošto u ovoj zemlji ja stvarno ne mogu da zaradim normalno, da živim normalno. Znači neću ni kamione ni avione, ali samo da živim normalno. Znači da deca mogu da odu na more, jednom godišnje, da ja možda ja odem na more jednom u 5 godina, što se nije desilo.
i tako dalje. Znači, samo neke normalne stvari želim. Da imamo krov nad glavom, da možemo da platimo taj infostan. U stvari, ja ne znam kako ljudi spevaju da plaćaju taj infostan. Pošto kako? Koliko smo mi sada platili za infostan, mogla je nova zgrada da se sagradi od svih tipara, a ne da se ova stara održava kako je održana. Evo, ja ću ti otkriti tajnu, ne živiš negde u gradskoj sredini, nego se malo skloniš i infostan je mnogo manje. Da, i mnogo je zdravije za život i sve. Nemam ja nikak problem da živim van grada, ali opet mi treba posao van grada od koga ja mogu da živim normalno. Jasno. Evo, ja bi isto, na kraju ja da imam poruku, da ne kažem biračima, odnosno gledocima. Šalim se, naravno. Šalim se, naravno. Evo, Bojane vas je pozvao da ne sedite iza ekrana, nego da izađete na ulici, to jest ispred ekrana. Ja ali vas... kad bude bio moment, ne za bilo šta. Bude... Ali ja vas koji sedite dalje ispred ekrana, pozivam da pogledate neke druge emisije na Helmcastu. Do sledećih gosti, u doviđenju.